tu vrstu pojave, mesto da reaguje na sasvim drugačiji način, da obavestimo nadležne, da se organizujemo na kraju krajeva, da pokrenemo i kampanje razne, mi kao građani, mi pokrenemo kampanju kada se nemamo dovoljno parking prostora ili kad nam se ruši neko drvo, a kada se to nekako ostaje sve sa... Kažem, to je, meni je nerazumljivo, ne razumljivo.